Nekada do pred 20, 25, 30 godini na filmovi, posebno v Američki, te gledahme, kako neki moćnik, čovjek so mnogu pari, vo sorabotka so vlasta, so lokalnite moćnici, pa duri i guverneri zamešani, kupuvat nekoja zemlja, kupuvat nekoj stari fabriki, kupuvat stari zgradi, gi rušat, pravat nešto novo. I to je do tolku izvrzano, do tolku je zapletkano, što, kako toga še narečeno, od tamo poteknu ona urbana mafija. Mi se čudevme, zašto, što znači to, to imali od toga profit? To dojde i kaj nas. Ne znam, ete nekoj Parajlija, novopečen bogataš, kako što ga narekujem, mi nije doagja, mu nudi na sobstvenikot na kuća. Ne znam, ako tamo naprava zgrada, neka kje dobije stan, dva, tri, i tako od dve, tri kući se pravi jedna zgrada, i taka pokrita zgrada niknuva, tu šte dve, tri, pet novi. Malku stanuva neprijatno toj način na život. I svega istiti tije luđi, gdje gledame mnogo često na televizija, po drugite medijumi, kako se žalat, ete, za nekoja neubava rabota, ne može brza pomoć ili požarna da dojde do mesto to kada što se slučilo to, a zaradi to što investitor si napravil zgradama, ne misli kaj će bidat kolite koji što go zahvatile patot, tortoarite i sve to to. Tamo kaj što proработува парата, nekako se nođat markici od kada i kako ne bile v urbanistički planu i najednaž stanuvat v urbanistički planu i kaj je zacrtano. To je ima i markica, pa se uništuva detski igrališta, zeleni površini, ne znam se seča drvija, pa narodot nešto komšijite ili maloto ili ne znam toj reon se sobirat, nešto protestirat. Sve to je togaž za togaž pominuva. I gledame kako preko noć došle bageri, buldužeri i site one prepretni mašini se zagradilo. To se veće se kopa, se pravi. I svega najednaž Skopje toliko ni se zatvori. I nije od jesen do prolet nemame, ne znam, od samite zgradi nema provetruvanja. Nije imame, ne znam, magla, imame smog. Ili pak bi spomnal leto to koga je 35 stepeni temperatura, zgradite se toliko nabijeni, samite zgradi, asfaltot, betonot, tije toliko se zagreva, živijeme kako podvršnik. Ama nekako počnuvame da se naviknuvame na to, nekako ni stanuva se kojdnevno i nekako ne fati već je nekoja apatija, niko ništo ne može. Ja smislam deka osven, ako to pod pritisok isto tako na žitelite, na građanite, da li se to v Skopje ili v drugite pogolemi mjesta. Ako malo podolgo traje i toj pritisok i to se sobira, to je pomasovno. Mislim da sepak bi moželo da se napravi nešto.